najprve da izrazim zahvalnost svima vama na u ime članova svih novoizabranih u ime novoizabranih članova upravnog odbora, zahvalnost na novom izboru i na podršci. Kada sam prvi put kontaktiran za eventualno članstvo u ovom novom upravnom odboru, jedini moji uslov i želja je bila da taj upravni odbor bude nekakav upravni odbor pomirenja i jedinstva. S obzirom da smo imali situaciju prethodnih dana i nedelja, da je bilo različitih tonova, različitih diskusija, mišljenja, što je u nekom trenutku pretilo da ugrozi rad košarkaškog kluba. Nadam se da smo takav upravni odbor formirali i da dokaz za to je, nadam se, ova podrška koju ste vi dali jednoglasnom odlukom. Kada je konkretno reč o trenutnom stanju u klubu, moram da kažem da postoje izvesni problemi finansijske prirode. Oni nisu takvi da mogu da ugroze stabilnost kluba i njegovo funkcionisanje u narednom periodu, ali su prisutni, ali je to i normalno. Na kraju krajeva u sportu, u Srbiji, u Pirotu generalno, retko koji klub nema takvih problema. Mi smo u pripremi izbora, u razgovorima već neka pitanja, kažem, pokrenuli, nešto smo i već rešili, tako da taj budžet do kraja godine biće u svakom slučaju prenapregnut, ali, kažem, već smo neke aktivnosti preduzeli i pokušat ćemo da uz dodatne aktivnosti sada novog saziva upravnog odbora te stvari dovedemo u red i da prvi tim pre svega, a onda i ceo klub ne trpi, odnosno taj budžet će biti takav, odnosno prihodi, gledat ćemo da prihode kluba povećamo, a ne da smanjimo troškove, tako da, da budžet bude još veći, a ne da smanjenjem troškova te nedostatke, te minuse peglamo. Takođe su već obavljeni prvi razgovori, i ne samo razgovori, već i određene garancije, obećanje da će i budžet kluba za novu godinu, odnosno 2015. biti na većem nivou, što garantuje neku stabilnost funkcionisanja kluba i u sledećoj godini. Tu ću ja predložiti, već smo u razgovorima pričali, ali ću na prvoj sednici predložiti da, a upravo iz razloga da pokušamo da, kažem, taj budžet do kraja godine na neki način relaksiramo, da buduće gledamo da zarade, odnosno plate tih igrača, pokušamo da definišemo na taj način da jedan deo tih plata bude uslovljen rezultatima u toj polusezoni. Na taj način, dakle, to ne bi bio nešto drastično i nešto što bi poremetilo sistem kakav je funkcionisan do sada, ali jedan deo tih zarada bi pokušali da, kažem, definišemo tako da će zavisiti od rezultata koji će biti ostvareni. Tu, po meni, dve dobre stvari radimo. Prvo, dodatno stimulišemo igrače da ostvari rezultate kakve svi mi očekujemo, a na drugoj strani, upravo taj jedan deo tih sredstava prolongiramo za sledeću godinu kada očekujemo bolje stanje finansijskog klubu. Po pitanju prvog tima, znamo da je prošle godine napravljena izuzetna atmosfera u klubu i oko njega, da je napravljena dobra konekcija igrača, trenera, javnosti, uopšte publike. Rezultati su bili zapaženi i na nama je jedan veliki zadatak da ne dozvolimo da se napravi korak unazad, čak naprotiv da pokušamo da zadržimo postojeće stanje i da napravimo korak napred. Takođe, u tom cilju smo već obavili neke razgovore sa trenerom prvog tima, koji će, da kažem, ovom prilikom da će on dobiti punu i nepodeljenu podršku novog upravnog odbora. Dakle, razgovarali smo i otprilike nekakva ideja da okosnicu budućeg prvog tima čine nekoliko igrača iz prethodne sezone koji su zaista svojim angažovanjem i uopšte svim aktivnostima koji su imali pokazali kako se bori za klub i za sam grad. Dakle, uz zadržavanje te osnove, te konstrukcije tih nekoliko igrača, gledat ćemo da takođe u saradnji sa trenerom, on već ima neke ideje da pojačamo tu ekipu sa još 2 do 3 igrača, s obzirom da su neki igrači već otišli. Uz ove igrače koje imamo ovde u Pirotu, mislim da ćemo napraviti jedan dobar, jak prvi tim koji će, nadam se, kažem, kao neki prvi cilj da postavimo da u prvoj polusezoni budemo u prvih 7, da kažem, odnosno u prvoj polovini te tabele. Sa druge strane, posebno, kao što svi znamo, je značajan rad sa mlađim kategorijama. Mi u klubu imamo pravo bogatstvo 150-160 deteta i svi smo mi u stvari zbog njih ovde,
Tako da ćemo s te strane pokušati da to opet nadogradimo, time što ćemo malo pojačati taj stručni rad koji je do sada bio na dobrom nivou. Imamo tu nekoliko naših mladih, a već iskusnih trenera koji će biti okosnica i dalje rada tih mlađih kategorija. Tu ćemo posebno akcent baciti na dodatne treninge, dodatne termine, tu će posebnu ulogu imati Nenad Đorđević. Tako da kažem, očekujem da i to organizaciju postavimo na još bolji nivo i da pokušamo da iz te plejade, iz tog kvantiteta dobijemo i neki igrač u budućnosti za sam prvi tim. Ja sam svestan da smo mi kao mala sredina imamo taj usud da svi igrači kada završu srednju školu odlaze iz grada, s obzirom da su svi svjesni da od košarke retko ko može u trenutku da živi, pa se okreću školovanju, što je normalno, ali ćemo i tim situacijama pokušati da na neki način zaštitimo klub tim što ćemo potpisivati neke ugovore koji su pravno mogući sa tim igračima, da bi na neki način, kažem, zaštitili i obeštetili klub u slučaju nekog odlaska. Dakle, da zaključim za ovaj početak, ambicije su, odnosno stabilizacija financija pod broj 1, time što ćemo povećati prihode, ne smanjiti rashode. Pod broj 2, formiranje jakog prvog tima na nivou prošlogodišnjeg, čak sa mogućnosti da se napravi korak napred. I pod broj 3, bolje organizacije, još bolje organizacije i rad sa mlađim kategorijama.